Šta je u strukturi premije u stvari, ono što nije ni iznenađenje, ja bih rekla, šta je ono što pokazuje pad? To je naravno ono što bih nazvala neobaveznim vrstama osiguranja. Naravno, to je prevashodno imao pad imovinskih osiguranja od 16,6% i pad kasko osiguranja automobila od 9,6%. Naravno da to ne važi za obavezno osiguranje, jel, niti može važiti. Pa možemo dugo da pričamo i moguće će to biti jedna od tema dodatnih ili intrigantno je svakako šta je to što je zaslužno za ipak, možemo reći, dosadašnju otpornost sektora osiguranja na krizu. To jeste konzervativna investiciona politika sigurno, to jeste prilično, iako smo kritikovani i od strane industrije za konzervativnu politiku, ali ta politika ipak jeste jedan od, po našoj proceni, jedan od razloga. Međutim, očigledno je da efekti u osiguranju dolaze sa zadrškom, tako da mi uočavamo po nekim preliminarnim podacima da u određenim oblastima osiguranja, na primjer u životnom, iako raste ukupna premija, što je logično, broj zaključenih ugovora ne raste ili negde pada. Što se daljeg stepena otpornosti sektora tiče, odnosno u kojoj meri će biti on pogođen efektima krize, naravno zavisit će od njegovog trajanja i zavisit će od, prevashodno bih rekla, stanja u makroekonomskom okruženju, od stanja u realnom sektoru. Šta smo uradili do sada na ublažavanju efekata prelivanja krize? Neko može da kaže da to nije mnogo u oblasti osiguranja. Mi smo imali sastanke sa industrijom osiguranja zajedno sa Ministarstvom financija i nisu bili istaknuti neki značajni, prošle godine je to bilo, neke značajnije aktivnosti koje bi se očekivale da se preduzmu, ali dobro, urađene su određene regulatorne relaksacije, urađeno je usaglašavanje određenih međunarodnih računovodstvenih standarda, što je olakšalo osiguravajućim društvima, naročito po pitanju iskazivanja kapitala, ali isto tako vezano je i za opreznije raspolaganje rezultatima, finansijskim rezultatom poslovanja. I ono što je često u javnosti bilo prisutno u prethodnom periodu, to je taj Bečki sporazum koji je potpisan. On se uglavnom vezuje za bankarski sektor, međutim, njegov cilj jeste makroekonomska i finansijska stabilnost i on se indirektno, praktično, kroz pokušaj da se realni sektor na ovaj način takođe podrži, u stvari odnosi i na sektor osiguranja. Ono što generalno treba, možda nije dobro mesto za ovaj slajd, ali ono što generalno, naravno, bi trebalo uraditi za dalji razvoj osiguranja, naročito životnog osiguranja, kao izuzetno važnog segmenta uopšte za razvoj finansijskog sektora, o čemu je više puta bilo reči, i to je prosto negde generalno mesto i opšte poznato, to je, iako to nije naš domen, ali prosto fer je da se kaže, poreska politika, znači uvođenje poreskih olakšica na životno osiguranje, sigurno bi dalo značajan doprinos ili stimulans za dalji razvoj životnog osiguranja. I ono što našta, mislim, mi ne možemo da utičemo, ali kao Narodna banka, to je neophodnost razvoja tržišta kapitala, naročito u kontekstu praktično, ukoliko znamo da dugoročne obveznice stare devizne štednje u koje su osiguravajuća društva ulagala i koje su bili sigurni i dobri plasmani, praktično ističu 2016. godine. Tako da se postavlja pitanje u šta će moći da ulože. Tema je druga, odnosno deo ovog panela je, shvatila sam i usaglašavanje regulative i bili su neki komentari vezani za regulativu. Evo prosto informativno, ja bih rekla da je prošle godine, svi znamo, potpisan sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Tim sporazumom se naša država obavezala na postepeno usklađivanje zakonodavstva sa evropskim zakonodavstvom i formirane su određene podgrupe. Mi spadamo, da tako kažem, u podgrupu za finansijske usluge i što se osiguranja tiče, Narodna banka je, tu su Narodna banka i Ministarstvo financija,
Narodna banka je označena kao prvonadležni organ za usaglašavanje domaćeg zakonodavstva sa regulativom Evropske unije. Moram da vam kažem da će to biti jedan veoma izazovan posao, pošto rokovi nisu tako dugi i da se radi, tako su naše kolege iskalkulisale, o 45 propisa koje treba usaglasiti i primeniti na odgovarajući način. I to sve do 2012. godine, što ćete vidjeti na sledećem slajdu. Naravno, u tom MPI-u definisani su i prioriteti, kako kratkoročni, do 2009. godine, znači sad je to rok koji ističe, i srednjoročni od 2010. do 2012. kada se predviđa i planirana je puna harmonizacija. Što se kratkoročnih prioriteta tiče, ću samo govoriti o zaista najbitnijim stvarima. To je donošenje zakona o obaveznom osiguranju u saobraćaju. On je donet, znači posao je završen u tom smislu, i izrada predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o osiguranju, naravno i odgovarajućih podzakonskih akata, i ta priprema predloga je u toku. Što se srednjoročnih prioriteta tiče, oni se odnose na direktno osiguranje i na reosiguranje, na konsolidovane račune, uopšte godišnje račune društava za osiguranje, intermedijaciju u osiguranju, što sam shvatila da je jedna od pitanja ili tema koja će se, o kojoj će se danas ovde razgovarati, reorganizacija, likvidacija društava za osiguranje, finansijski konglomerati i osiguranje od odgovornosti u smislu usaglašavanja suma osiguranja. Ja bih se samo kratko osvrnula, ako želite i ako nije tema, ako ne želite, ne moram, na zakon o obaveznom osiguranju u saobraćaju, znam da to nije tema, u smislu samo isticanja možda najbitnijih novina i razlika u odnosu na dosadašnja rešenja, a koja obično interesuju javnost. Naravno, pored toga što je usaglašen sa direktivama i tako dalje, ono što je negde, čini mi se, bar, dakle, ja gledam iz svog ugla, iz pitanja koje nam mediji prevashodno postavljaju u tom kontekstu, uvodi se nove vrste obaveznog osiguranja, to su čamci, proširuje se krug lica na vlasnike traktora. Šta je ono što je novo? To je obaveza vlasnika vozila ili učesnika u nezgodi da obavesti svoje osiguravajuće društvo u roku od 15 dana o tome da se nezgoda desila. To je jako važno za osiguravajuće društva, ali i za one koji očekuju naknadu štete, da bi društva bila blagovremeno informisana i u stanju da rezervišu odgovarajuća sredstva da izvrše te rezervacije. Zatim, do priključivanja Evropskoj uniji, polisa će važiti samo na teritoriji Republike Srbije, što znači da oni koji žele da putuju automobilom u inostranstvo, do pristupanja Evropskoj uniji će biti u obavezi da obezbede, da zaključe posebne ugovore o osiguranju u inostranstvu. 15 minuta. Gotovo? Nije gotovo, ali je 15 minuta. Okej, dobro. To je to. Znači, evo samo kažem još, uvedene su male štete, skraćeni su rokovi isplata, što je dobro za ove građane. Maksimalne provizije su sada identifikovane na nivou od 5%, do sada su bile 11,5%, tehnički pregledi mogu da nastave da rade te poslove, ali oni ne mogu prodavati polise. Bonus malus se ponovo uvodi i do pristupanja Evropskoj uniji liberalizovat će se potpuno cene. Hvala.